Pred našom Minom je još jedan veliki izazov. Bliži se rođendan učiteljice Gordane, a Sara i Tara žele da od ovog dana naprave praznik. Dan koji će učiteljica Gordana pamtiti. Da li će Mina i njene ideje biti dostojne Sarinog i Tarinog plana za proslavu? Kako će se Mina izboriti sa velikim očekivanjima razreda i organizatora proslave Sare i Tare? Hoće li joj možda ovoga puta pomoći njen stariji brat Kosta, zvani Kole? Ili će imati pametnija posla? Ne brinite. I ovoga puta tu sam ja. Strahinja. Vitez bez mane i straha. Ja sam ga prva videla, ti si htjela onaj plavi. Ovo si ti nacrtala? Nije, to je nacrtala Tarina mama. Samo mi je pomogla oko bojenja. Vi ste na redu, samo nemojte da nacrtate nešto glupo. Mogu ja? Zabranjeno je crtanje buba, Joco. Ovo je rođendanski poklon. Mina, šta ćeš ti da nacrtaš? Pa rođendansku tortu. Nemoj tortu, ima već tri, a ovo je posebno dobro. Pa moram da razmislim. Ali neka bude nešto super. Tebi i oti smo sačuvale dve stranice odmah posle mene i Tare. Dobro. O, divnih li radova! Teško nama, Mina, kako ćemo premašiti ovu lepotu. Moj crtoš će biti najgori. Da. Šta Strahinja da radi? Kad sam bio mali, u mome selu proglasiše lov na divlje svinje. Svi su dečaci uzeli koplja i svaki je ulovio po jednu. A ti? Mene je put odveo ka nekoj pećini. Tu sam seo da se malo odmorim i ogrejem. I prespavao ceo lov. Oni nisu hteli da priznaju jednog malog slepog miša kojeg im doneh umesto divlje svinje. Pa šta su ti rekli? Ništa. Izbacili su me iz sela. Tri sam noći proveo lutajući, gladan i bos, krijući se od vukova, sve dok se nisam domogao drugog sela. Tu se na mene sažali neka uboga starica, pa me uze da ju čuvam svinje. Tek kasnije sam postao strahinja, vitez bez mane i straha. O ne, ponavljaću razred, ako učiteljica Goca vidi da je moj crtež najgori. Polako, da vidimo koje opcije imamo za ovaj strašni problem. Opcija prva. Nacrtati svoj crtež, svoju tortu, šta god mislile Sara, Tara i svi ostali. Odbiti da se bojiš neuspeha. Ali plašim se. Šta ako stvarno budem najgora? Šta će reći učiteljica Goca? Sara i Tara će mi reći da sam upropastila ceo poklon. Opcija druga. Ne nacrtati ništa. Jer jedino ako ništa ne nacrtaš, nema šanse da nešto pogrešiš. Ali ja želim da učestvujem. To je leksikon koji popunjava ceo razred. Biće jedina koja nije učestvovala. Onda nam preostaje opcija treća. Zatražiti pomoć od iskusnog crtača i zaseniti učiteljicu Gocu, Saru, Taru i čitav razred. Zašto da rizikuješ da pogrešiš sa sopstvenim crtežom? Slažem da je crtež moj. Iako nije. Mada, bolje i tako nego da budem najgora. Biram treću opciju. Dobro jutro, deco. Dobro jutro, učiteljice.
Braco, nemamo puno vremena. Moraš da mi pomogneš. Moraš da nacrtaš i moj crtež. U leksikonu za učiteljicu Gocu? Zašto ne nacrtaš sama? Zato što ne umem. Moj crtež će biti najgori u celom leksikonu. Misliš da će učiteljica Goca da ocenja radove? Neće valjda, to je poklon. Moja mama kaže da se poklon u zube ne gleda. Pa možeš da nacrtaš zube? Učiteljica Goca ih neće gledati. Ali, Joco, ja ne umem da nacrtam zube. Joco, molim te, nacrti za mene. Ali mislio sam da je važno da svako nacrta nešto svoje. To nije fair. Neću da budem najgora. E, Mina, juče si ovo zaboravila. Baš mi se svidjela kako si nacrtala svemirski brod. To je bila torta! Kole! Kole! Čemu ti služi mobilni? Kole, moraš odmah da mi pomogneš. Mina, hoćeš da se upišem u leksikon? To je za učiteljicu Gocu. Dobro, imaš minut. Moraš da mi nacrtaš tortu za učiteljicu Gocu. Ja da ti nacrtam tortu. Da. Da bude roze sa žutim svećicama i da piše. Drago učiteljice, srećan rođendan od Mine. Mine, pravit ćemo se da me ovo nikad nisi pitala. Ajmo. Ili samo tortu! Ja ću nacrtati svećice. To vam kažem ja. Kole je 602. Jer moje rime, opasna su stvar, jače od magije, Harry Pottera, brže od mača, Luke Skywalkera, jer Kole je bolji, a ti si sudopera! Bravo! Hvala. Bravo. I kako je bilo? Da nisam znala da pišeš poeziju, to je zaista... Odlično, odlično. Otresito, savremeno, samo napred. Imam ja još ovakvih stvari, nego malo treba poradim na rimama. Zanimljivo razmišljaš. Jedino što mi nije jasno, cela pesma je o tome kako si ti najbolji. Pa da, to se zove reprezent. Svaki reper treba ovako nešto da ima. Ma da. Da, pa dobro je imati toliko samopouzdanja, samo... Ne valja, ne valja! Ne valja, opet ne valja! Mina, zašto si ga zgužvala? Zato što ne valja. Meni je baš lep. Nije, užasan je. O, baš je lep crtež. A šta je to? Svemirski brod. Eto, čak ni ne liči na rođendansku tortu. Pa ne, liči, mislim, više nekako torta u obliku svemirskog broda. Vidi, sve ih je pobacala. Zato što nijedan ne valja. Dušo, da nisi malo prestroga prema sebi. Nisam. Tata, mi pravimo leksikon koji ćemo da damo učiteljici Goci za rođendan. Sara i Tara su rekle da svako nacrta neki lep crtež u tom leksikonu. Koji ste vi šlihteri? Svaki od ovih crteža je dobar. Ja sam sigurna da će to biti divan poklon. Upropastit ću taj leksikon, bit ću najgora. Hoćete, čujete moju novu strofu? Vidiš kako tvoj brat ima samopouzdanja. Jo, jo. Ja sam Kole i bolji sam od svih, kad bacim rimu, kad napišem stih, cijelo društvo prati moj trip. Jo, jo. Čekaj, kako misliš trip? Pa rimuje se uz stih. Jo, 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 jo. Jeste završili crteža? Da vidim, da vidim. Ja nisam još. Jel mogu da ponesem kući pa ću da donesem sutra ujutru? Možeš, ali da bude dobar. Dobro. Evo, ja sam završila. Joco, baš je lepo. Vuj! Buba koja donosi buket.
U stvari, to je nastavak priče sa prve strane. Mog crteža? Pa da, to je mala bubica iz velikog buketa. Zna da je rođendan, pa ima manji buket. Inače bi učiteljica Goca zgazila. Ti, Joco, sve upropastiš. Mina, donesi leksikon sutra ujutru da ga Sara i ja uvijemo. U redu. Joco, tvoj crtež je najbolji. Jedno čekam da vidim tvoje sutra. A jel misliš da su svi sami nacrtali svoje crteže? Mislim da Svetozar nije. Ali precrtavanje je dosadno. Ja sam već od predškolskog krenula da crtam bube. A tada uopšte nisu ličile na bube. E pa sada su kao prave. To vam kažem ja, Kole 602. Jer moje rime opasne stvari, jače od magije Harry Pottera, brže od mača od uske bokera, jer Kole je bolje, a ti su do pera. Dobro, ajmo opet. Znači, to vam kažem ja, Kole 602. Jer moje rime opasne stvari, jače od magije Harry Pottera, brže od mača od uske bokera, jer Kole je bolje, a ti su do pera. E, Mina, baš ti lep crteš. Hvala. Mina, sviđa mi se tvoja šarena torta. Nije loše. Čekaj, šta je to na dnu? Ovo, pa to je nastavak Jocine priče. To su bube koje učiteljici Goci nose tortu. Fuj! Ako na vreme počnem da ih crtam, do sledećeg rođendana će biti bolje. Dobar dan, deco. Dobar dan. Srećan